Vakcinalni punkt u Pirotu raspolože dovoljnim količinama Sinopharm i Pfizer vakcine za prvu i treću dozu, kaže za televiziju Pirot dr. Marina Manić, koordinator vakcinacije Doma zdravlja. Ruske vakcine Sputnik V za prvu i treću dozu trenutno nema. Prošle nedelje smo imali rusku vakcinu, trenutno je nemamo ni znači ni prvu ni treću dozu ruske. Kad će da bude, mi stvarno ne znamo, očekujemo isporuku naredne nedelje, ali to ne zavisi od nas, to zavisi od Beograda. Ja bih molila naše sugrađane da ne dolaze na vakcinalni punkt, da ne zovu vas. Čim stigne ruska vakcina, ja ću da pustim saopštenje, odnosno obavestiću medije i oni će biti upoznati da je ruska vakcina stigla na naš punkt. Naši sugrađani koji su primili dve ruske doze mogu da se opredele za kinesku, odmah mogu da je prime za Pfizer danas ili već sutra. Tako da ako čekaju baš treću dozu rusku ili prvu dozu rusku, neka se čeka još neko vreme. U Pirotu je obuhvat vakcinacijom 53,4%. Posljednjih dana beleži se i veće interesovanje građana da prime prvu dozu. Raste broj naših sugrađana koji primaju prvu dozu, ali opet je to nedovoljno. Treću dozu uglavnom dolaze da primaju redovno i to su oni naši revnosni sugrađani koji su i došli da prime vakcinu prvu i drugu dozu. Građani koji se opredele za kinesku Sinopharm vakcinu mogu da se vakcinišu odmah po dolasku na vakcinalni punkt, dok se za Pfizerovu vakcinu prijavljuje, jer je reč o šestodoznoj vakcini koja se čuva u specifičnim uslovima na temperaturi od minus 80 stepeni.